Starenje s dostojanstvom, važnost jačanja sistema negi i podrške za starije osobe širom svete je tema ovogodišnjeg Međunarodnog dana starijih osoba. Cilj kampanje je ukazivanje na značaj prilagođavanja životnog okruženja potrebama i sposobnostima pripadnika takozvanog trećeg doba. Za udruženje penzionera grada Pirota je prilika da se ukaže na probleme, ali i istakne značaj promocije aktivnog starenja. Brojimo tu negde oko 4000 članova, što nije ni malo, što je ipak jedno veliko tu društvo, tako da gledamo da polako koliko možemo da olakšamo svim ostalim našim sugrađanima. Prostorije su dostupne svim našim članovima, organizujemo besplatne odlaske u banju skodno kriterijumima, a sve ostale članove koji ne možemo ili ne možemo za sve članove da organizamo besplatno odlazak, mogu da koristim na šest rata bez kamata, znači preko udruženja, što je ipak jako povoljno. Dajemo ogromno drvo na deset rata, što je jako dobro penzionerima ja. sa, sa tim nižim primanjima ili neke druge usluge oko lekova, oko bilo kojih izlazimo u susret. U druženju penzionera grada Pirota nastavljaju misiju pruženja usluga svojim članovima od različitih vrsta pomoći do organizovanja izleta i druženja. Mi zato penzionerima na ovaj dan, Međunarodni dan starih osoba, poručujemo da budu aktivni, da upražnjavaju zdrave stilove života da redovno kontrolišu svoje zdravlje, da budu otvoreni za učenje novih veština, da neguju svoja prijateljstva i stvaraju nova, kao i da održavanjem zdravog i dostojanstvenog i produktivnog života daju svoj doprinos široj zajednici. Starenje stanovništva je jedan je od najvećih izazova 21. veka. Taj trend nije zaobišao ni našu zemlju. Prema posljednjim podacima, tačnije popisu stanovništva iz 2022. u Srbiji živi ukupno 1,9 miliona ljudi starih od 60 godina.